Da, poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Meni se pridružila poštovana Marinika Tepić, narodna poslanica, žena koja se čini mi se najviše čuje u Narodnoj skupštini. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i na prilici. Ja vam kažu često da se najviše čujete, da ste najglasniji. Pa kažu, ali to ja mislim da nije moja prednost ili neki benefit, nego prosto jesu teme koje život znače i kada dođete sa terena ili kada dođete iz sredine koje nisu Beograd, jer Beograd je zaista druga država u odnosu na bilo koji pravac 30 km samo od tog Beograda, gde se zaista mnogo drugačije, teže i komplikovanije živi, onda iznosite informacije koje se retko mogu čuti u Narodnoj skupštini, a koje se ne odnose na niske udarce ispod pojasa, na vređanje, na omalovažavanje, na propagandu koju jednostavno većinski poslanici sprovode. I onda kada dođete, kažem, sa informacijama koje su život, onda naravno da prosto budete prepoznati kao neko ko zapravo samo radi svoj posao. Jer Skupština nije neka naša usputna tribina gde mi nemamo šta drugo da radimo, pa dođemo nešto da kažemo. Dakle, bar s moje strane, ja spadam u štrebere, inače čitam naravno sve zakone, pišem amandmane, ali mislim da oni nisu samo nekoliko rečenica koje treba da niko drugi ne razume, jer se zakoni pišu da ih svako razume. Vi kada vrlo često vi unazad pogledate neke rasprave, ja sam sigurna da obični građanin uopšte ne može da shvati o čemu se radi. A on treba, kada je u prilici, kada mu je potrebno, da uzme da pročite taj zakon i da razume šta je dozvoljeno, šta je nedozvoljeno, kako može neko svoje pravo da ostvari. I to jeste naša uloga, da zapravo objasnimo čemu ti propisi služe koji obavezuju sutra građane, i to jeste pravi način da... Jel uspevate u tome? Pa, u jednom periodu sam uspevala, onda sam nakon zaista ciklusa oduzimanja reči, kažnjavanja, penala, što onoga što se vidi, dakle, nemogućnosti da govorim, što novčanih, je li tako, pošto svaka opomena povlači i finansijske, odnosno novčane sankcije prema poslaniku, do polovine plate, što se meni vrlo često, moram priznati, dešava. Ali to nije način i nije metod koji će bar mene zaustaviti, tako da iako mi onemoguće da govorim u Skupštini, govorit ću u holu pred novinarima, otići ću na teren, razgovarat ću sa ljudima, sigurno ću naći način da se obratim. Vaše izlaganje, čini mi se, nekako oslikavaju se najčešće u postavljanju pitanja. Jel' tako? U poslednjih nekih 7-8 meseci to je bio neki, da kažem, moj način rada, jer sam ja ušla u bojkot parlamenta negde od aprila meseca, kada sam u 2 minuta dobila 3 opomene od tada predsedavajućeg Veroljuba Arsića, potpuno bez obrazloženja, i razumela sam da takva skaredna slika parlamenta, u koju sam se uverila po ko zna koji put, dakle ne tada prvi put, prilično nema smisla. Tako da sam ja bojkotovala učešće u raspravi, dakle u toj plenumskoj raspravi, a učestvovala sam pretežno u postavljanju poslaničkih pitanja, to je utorkom i četvrtkom, evo sada su bila poslanička pitanja od 10 do 11 i pitanja vladi poslednjeg četvrtka u mesecu od 4 do 7 posle podne, ukoliko sednica postoji u tom danu, dakle ako je nema, vrlo često je oni završe samo dan ranije da bi uskratili priliku poslanicima da propituju vladu. Tako da sam ja u tom delu gde nema penala, gde nema replika, gde nema nekih drugih besprizornih intervencija koje su karakteristične za ovaj saziv, naročito ulazila u salu da postavim pitanja. Naravno da ja boravim u Skupštini, kažem, čitam zakone, pišem amandmane, ponašam se u skladu sa onim što treba da bude posao narodnog poslanika, ali su ta pitanja zapravo bila, tih 5 minuta, eto, za koje smo se uspeli izboriti, su bila prostor kada vi ipak uspevate neke akutne teme da iznesete u prvi plan. Nažalost, i pitanja koje sam pre nekih meseci i po dana u ime Sergeja Trifunovića želela da postavim,
a kao odgovor ili napad na ministra Lončara, odnosno prvobitno napad ministra zdravlja na Sergeja Trifunovića usred plenuma koji je onda pobegao i nije se više vratio da učestvuje u raspravi i tada sam takođe bila onemogućena. Isto sam popila 3 opomene u svega nekoliko minuta i sada sam svedena u parlamentu i dalje na poslanička pitanja. Pitali ste me kako izgleda to postavljanje pitanja. Ali odgovor ćemo čuti, prvo ćemo šta kažu gledalci, može? Naravno. Dobro jutro. Halo? Molim vas, samo smanjite ton. Dobro jutro. Svaka čast, gospođi. Smanjite ton da biste nas bolje čuli. Imamo 2 očigledna paralelna razgovora. Da, morate da smanjite ton. Pa dobro, nije problem. Svaka čast, gospođi Tepić. Dobro. Jer za razliku od 99,99 muškaraca, ona ima 5. Da kaže ono što misli da treba da kaže i među nama rečeno, malo sam ja ovako stariji u 5. punoletnoj sam generaciji, što bi rekli, preko 70 godina. Tako da bi se uvek opredelio za vladu u kojoj će biti žene. Žene su uvek čuvale i kuću i ognjište i ovo i čuvaće i državu. Imamo ženu. Što bi rekla Zaza Gabor, ja ne znam ni jednu ženu koja će krenuti za lepim muškim nogama. I to je ona debela u pravu i to je tako. Dobro, ali imate neko pitanje ili samo pohvale? Ne, nemam pitanje, samo hoću da kažem ovako. Ajde, brzo. Divi se njenoj hrabrosti. Jer posle svega, jer ovi što to pišu dok pišu, a ko zna šta će da urade. Evo, Borko je preživao, ali pitanje je da će sledeći preživati. Mislim, to je jedno mračno vreme. I ako se ovaj narod ne probudi i ne vidi šta mu se radi, pa li treba tako da prođe. U svojoj stale je odnos grčke poslovice, svaki narod je vlast kako zaslužuje. Pa daj, digni se, ja sa 75 godina ću se svugde pojaviti kad treba. Međutim, ako ne dođe u roju 25, pa šta ću ja tamo sa 75, mislim, nema šanse nikako. Dobro, hvala vam što ste se javili. Ovo je bila konstatacija, ne pitanje, ali prijavljivam. Jer mogu ja da se nadovežem? Da, naravno. I hvala vašem gledalcu koji je na neki način dao šlagvort. Mi imamo trenutnu vladu na čijem se čelu nalazi žena. Dobro. Tako da ne bih generalizovala što šta imam ili bukvalno svaku reč koju bih iznela bi bila suprotstavljena, kritična i na granici pristojnosti ponekad zaista moram da kažem kada je reč o aktuelnoj predsjednici vlade Ani Brnabić, ja sam nju upoznala nešto ranije pre nego što je ušla uopšte u ovaj sistem Srpske napredne stranke, prosto ne mogu da verujem kakvu je transformaciju doživjela ili je zapravo možda i bila ranije takva, samo nije imala priliku da manifestuje svoje pravo lice, ali od onoga da ja zaista nevaspitanije stvorenje na političkoj sceni nisam videla, o vrlo neartikulisanim izjavama u ime najvišeg izvršnog organa ove zemlje takođe, odnos prema poslanicima koji je ne na najnižem nivou, nego ja ne znam koji je to nivo uopšte koji se može opisati, posmatrajte je, trebalo bi večeras da dođe, od 4 do 7 su navodna propitivanja vlade, ali se to uvek pretvori u to da članovi vlade dođu da odgovaraju na nepostavljena pitanja, a ne odgovaraju samo na ona pitanja koje su im postavljena, odnosno dođu da kažu ono što su namerili da kažu, pa onda na jedno pitanje odgovaraju po sat i po vremena. Dakle, odmah kradu svakom poslaniku dodatnu priliku da ih nešto pita, tako da imamo ženu u ovom trenutku na čelu vlade, ali mislim da to nije glavna kvalifikacija, ali svakako hvala, razumela sam potpuno vašeg gledalca što je hteo da kaže. Druga asocijacija, ne zamerite mi, jeste onaj komentar da imamo paralelne razgovore. Ja sam se, radilo se dakle o šumovima preko telefonske veze, ali se meni, pre nego što sam ušla u ovaj vaš studio, zaista učinilo da vodimo i dalje paralelne razgovore zapravo. Bila sam, moram reći, iznenađena gostovanjem Slaviše Ristića u ovom studiju. Žao mi je što me niste pozvali da sedem sa Ljubiše Ristića sa preke strane.
jer sam nekih 20 minuta koliko sam pratila, bila prosto iznenađena bajkama koje taj čovek ovde govorio. Dakle, Ljubiša Ristić, koji je bio predsjednik JUL-a, političke partije Mirjane Marković, supruge Slobodana Miloševića, predsjednik stranke koja je bila oličenje crveno-crne koalicije, aktuelnih naslednika ili presvučenih, metamorfoziranih srpskih radikala i Socijalističke partije Srbije, koja nas je zavila u crno, koja je izazvala sve sukobe, ne samo u regionu, nego sa celim svetom. I danas, 20 i kusur godina kasnije, mi slušamo da su neki drugi krivi i da ja stvarno zaista nisam... Pa mi je drago da vas je moj gost inspirisao. Ne zameram uopšte vama, vi ste mnogo mlađi od vas, ima nas koji pamtimo i to neko vreme. Inače, u to vreme sam se ja bavila vašim poslom, novinarskim, tako da pamtim mnogo duže, to mi je bio posao i pasija na kraju krajeva, vidite gde sam završila ipak u politici, ali mislila sam da je on tu da bi objasnio šta je politička organizacija čiji je predsjednik formalni bio, to nije bila Mirjana Marković, ali je on bio predsjednik te stranke, da nam objasni šta je pogrešio, da nam objasni kako je bilo moguće da tada ne vodi računa o našim susedima, o tome ko se kako preziva, kakve nastavke ima ili ne, već da ta stranka zaista bude generator i rasadnik neverovatne mržnje i hipoteke koju evo vučemo i 20 i kusur godina kasnije. Dakle, mi se sada suočavamo sa istom stoglavom hidrom sa one strane preko puta u političkoj areni i to je prosto taj manir, to je ista metodologija. I hvala vam, eto, prosto na prilici, potpuno slučajno da sam gošća posle njega, mada nije primereno govoriti o ljudima koji nisu prisutni. I zato kažem, žao mi je što je ta stolica bila prazna. Ostali ste mi dužni odgovor na pitanje kako izgleda uopšte postavljanje tih poslaničkih pitanja. Poslanička pitanja vladi, da, ona su svečano najavljena, verujem i danas u medijima, pošto je to nešto čime vlada voli da se pohvali i zapravo služi kao alibi da u izveštajima Evropskoj komisiji pred javnošću na kraju krajeva kaže evo mi podnosimo račun narodnim poslanicima. Dakle, podela vlasti je takva da je Narodna skupština, odnosno narodni poslanici kao predstavnici građana su najviša zakonodavna vlast koja bira, odnosno skupštinska većina, ne skupština nego skupštinska većina, izvršni organ, a to je vlada sa predsjednicom, predsjednikom i ministrima. Dakle, oni polažu račun nama, a ne mi njima. To je prvi opis da je situacija obrnuta. Kada krenu ta pitanja, vi vidite da oni propituju nas. Vi vidite da oni ne kritikuju, nego vređaju, ponižavaju, omalovažavaju. Ne postoji pitanje na koje će odgovoriti, a da se ono ne svede, a šta ste vi ili neki vaši. Potpuno je nebitno da li je neko od nas učestvovao u nekim ranijim vladama ili ne. Dakle, to je taj manir, to je ta mantra, to je taj stav da zapravo njihova retorika je opoziciona retorika. Vlada se ponaša kao da su poslanici opozicije vlast, a da su oni opozicija koju sad oni treba politički da satru, da je upropaste, da je razvuku po blatu, jer to je ove reči koje su prilično grube i nisu u nekom ovom diskursu, ali to je taj poriv koji zapravo oni sprovode u delo. Postoje onda neke tehnike, na primjer, pošto već sam vam navela, znači od 16 do 19 sati, ograničeno je to vreme na 3 sata, to ljudi takođe ne znaju, treba reći, jer misle da nema niko više ništa da pita, pa smo se pokupili i otišli kući. Dakle, mi imamo limitiran na 3 sata, gde poslanik postavlja pitanje u 3 minuta, pa mu neki od članova vlade odgovori, pa onda ima pravo na još 2 minuta, pa mu član vlade odgovori i onda ima pravo na još 2 minuta komentara. Znači, 3 plus 2 plus 2, to je 7 minuta. Na 7 minuta pitanja jednog poslanika, članovi vlade su recimo prošli put odgovarali po sat vremena. I ja kažem, evo ja Tamara pitam vas, ali se posle Tamare javi još 10 članova vlade
koji se naravno podsmevaju, kojima je to trik neki, to ih zabavlja, da troše naše vreme. I onda se svako doseti da imaš nešto da kaže, iako vi kažete, ali ja nisam vas pitala, ja sam tačno pitala određenog ministra i želim od njega odgovor. Dakle, postoji ta komunikacija ili vi postavite, tačnije potrošite vaše vreme i mi postavimo pitanja i onda oni nama odgovaraju, ali oni na jedno pitanje odgovaraju koristeći 10 puta više vremena nego što imamo mi, pritom uopšte ne odgovaraju na pitanja koje su postavljene. Oni su došli sa zadatkom da izdeklamuju šta imaju. I to se obično dešava u četvrtcima kada treba da pošalju neku poruku. Znači, ovo je, ja mislim, četvrti četvrtak u celom ovom sazivu skupštinskom, dakle gotovo 2,5 godine kada vlada dolazi na propitivanje. Aleksandar Vučić, koji je bio predsjednik vlade kada je ovaj skupštinski saziv konstituisan u junu 2016. godine, je bio samo jednom. Ana Brnabić, mislim da joj je ovo treći put, pošto je bila jedna sednica sa pitanjima na kojima nije bila prisutna. Tako da vi evo saberite, dakle, koliko je bilo posljednjih četvrtaka u mesecu, a mi imamo tek četvrti ili peti put priliku da na taj način komuniciramo, naravno, sa članovima vlade, zato što je to takođe manir da kada se desi neka nezgoda u društvenim gibanjima, onda se sednica namesti tako da se završi u sredu. Što znači da u četvrtak nema pitanja, jer bi u poslovniku pravilo takvo da pitanja poslednjeg četvrtka u mesecu idu samo ukoliko je sednica u toku. I onda vi imate to igranje sa vremenom. Oni tačno taktiziraju koliko će učestvovati, replicirati, da li će razvući, jer im je potrebno da u četvrtak nešto se poruči iz vlade ili ne. Dobro, ali njihovo pravo da oni razvuku, kao što vi kažete, i oni imaju pravo da odgovaraju na pitanje sat vremena. Po mom dubokom uverenju i striktnom tumačenju poslovnika, naravno da na to nemaju pravo, zato što je to zloupotreba poslovnika i zloupotreba svih parlamentarnih pravila. To vam se ogleda svakodnevno u plenumskoj raspravi koja je u toku, evo i sada, ako bismo promenili kanal i zajedno pogledali kako izgleda rasprava o budžetu, između ostalog, pored još 61, ja mislim, tačke, vi ćete videti istu stvar, da na izlaganje jednog opozicionog poslanika imate čitavu harangu, imate čitavu lepezu ljudi koji su mu flasteri. Tačno se zna ko je flaster iz vlasti, za kog opozicionog poslanika. I mi već u napredi znamo. Pa po običaju je to Marijan Rističević. Tačno sam znao. Naravno, njegov saklupaš Atlagić, pošto oni sede u klupi jedan pored drugog. I ima tu još nekoliko, ume to često da bude i Vladimir Orlić, ali Rističević je glavno lice, da kažem, Srpske napredne stranke u toj nekoj, nazovi, borbi sa mnom. Ja zaista nikada nisam pristajala da se valjam u blatu sa tim čovekom i da mu repliciram. Mislim da je to potpuno bespredmetno. Mislila sam da će Maja Gojković u nekim prvim naletima zaista ovog političkog divljaštva da reaguje, evo, i kao žena, ako ništa drugo, koja se vajka stalno o tom lošem odnosu i prema njoj i kakav se rečnik koristi. Međutim, trenutak kada je ona stala pred mikrofon sa njim i pokazivala fotografije dece, dakle, ne Šutanovci i drugih koji su je tada bili meta, dece narodnih poslanika, dece novinara, jer sam pitala samo li trebaju žutu traku oko ruku da im stavite, o čemu se ovde radi, da bi mi ona opet posla oduzela reč kada sam govorila o fašizaciji Srbije i tako dalje. Tada sam shvatila da je to saučesništvo doveka i da vi ne možete ništa drugo očekivati od te klike, evo, vraćam se na Ristića ponovo. Pazite, vi imate Maju Gojković koja je bila ministarka u toj crveno-crnoj koaliciji. To ljudi zaboravljaju. Ona je bila ministarka bez portfelja. Imate Aleksandra Vučića koja je bio ministar informisanja, zapravo glavni progonitelj svih koji su i tada mislili drugačije. Naravno, Vojislav Šešelj koji je takođe bio ministar. Dakle, to se prilično zaboravlja, ali ja mislim da je... To sada nije u vlasti, jel? Da je... Bez obzira na njihovo presvlačenje, na te metamorfoze, na taj kameleonski
put kojim su oni mislili da će oprati svoje biografije i da nema nas, starih koji se sećamo tih nekih perioda, njihov ključni neizdrž u želucu, jer vi vidite da oni reaguju naprosto mnogo dublje nego što je poslovnik, jeste zapravo neopraštanje 5. oktobra i mi jesmo u opoziciji negde slika ili podsjećanje na one koji su ih smenili tada. Je li danas opasno biti opozicija u Srbiji? Obzirom na to, evo i vi ste imali neke pretnje. Videli smo šta se dogodilo gospodinu Borku Stefanoviću. Imamo takvih primjera, naročito na lokalu, čini mi se. Da, postalo je ozbiljno, nažalost. Postalo je ozbiljno i opasno odavno. Samo što se nisu dešavali ovakvi jezivi i fizički napadi i obračuni sa opozicijom. To podgrevanje atmosfere, to generisanje neverovatne mržnje, čiji je i mama i tata i sve Aleksandar Vučić, to je moralo ovako da se završi. Po meni je bilo pitanje dana kada će jedna metalna štangla da završi na glavi nekog od opozicionih aktivista. Ne mora to da bude isključivo lider. Vi imate niz napada opozicionih aktivista ili čak i neaktivista, ali koji su nekim svojim stavom u nekom preduzeću pokazali da imaju kičmu, pokazali da neće da pristanu na ponižavanje, i oni su, to su zaista desetine ljudi koji su do sada prošli Golgotu, koji su ili poniženi ili degradirani ili izlostavljani na svojim radnim mestima, ili su ih gubili ili su ucenjivani. Ovo je samo bio put do te štangle u glavu, koja je naravno najviše odjeknula zato što se radi o opozicionom lideru, o Borku Stefanoviću, i to je bilo nedopustivo. Dakle, bilo je zaista pitanje milimetara da taj čovek bude sa nama danas među živima ili da budemo na nekom drugom mestu ispraćajući ga. I to je ono na što upozoravamo godinama. Ja kada sam prvi put pre 2 godine pričala o fašizaciji Srbije u parlamentu, to je bila ona čuvena replika Maje Gojković koja mi je oduzela reč na utvrđivanju dnevnog reda i rekla: možete da me nabijete na kolac, možete da me spalite, ali ja neću dozvoliti da se o ovome priča u parlamentu. Mislim, ta je čuvena replika bila na to moje izlaganje. Dakle, tada sam ja ukazivala jer sam imala priliku, ali je i to bio već 20. i 30. krug nakon svega što su i drugi ljudi pre toga doživljavali i proživljavali, samo što su oni u svojim manjim sredinama ne bili tiši, nego prosto nije moglo da se dobaci dalje. To je bila prilika kada je vrag odneo šalu, kada je bilo potpuno jasno kuda sve ovo vodi. I kažem, bilo je pitanje dana kada će se dogoditi to što se Borku desilo. Ja sam imala zimus u kontinuitetu, prvo isto tako predigru sa pretnjama iz te ekipe formalno Miše Vacića, tog Tomislava Lovrekovića, koji su zapravo samo ulični kerovi Andreja Vučića i cele te ekipe koji drži na povocu i aktivira po potrebi. To je potpuno jasno. Mislim, za to postoje naravno i dokazi. Onda se to pretvorilo u pretnje smrću. Vi se sigurno sećate da je grad Beograd, koji pritom nije moj matični grad, osvanuo sa grafitima sa mojim imenom, koji su bili preteći i tako dalje. Međutim, ja nisam na to reagovala. Ja sam reagovala i obratila se međunarodnoj zajednici, koja je na svu sreću odgovorila vrlo promptno u tom trenutku, kada sam dobila saznanje iz više izvora da me ti ljudi koji se kriju iza patriotizma, ja sam patriota, dakle, bez obzira što bi neko rekao: aha, ona iz Vojvodine, ne, to je nemoguće, ili tako dalje. Dakle, svi smo mi patriota ovde, ne možemo se meriti po tome. Ali iza tog lažnog patriotizma su bile sve te neke akcije sakrivene, ali sam, kažem, reagovala kada sam dobila informacije iz više izvora da me oni u svojim internim krugovima nazivaju Džo.
aludirajući na britansku parlamentarku Jo Cox, koja je samo godinu i po dana pre toga bila izbodena na sred ulice, zato što je takođe oponirala ekstremnim desničarima, neonacistima i fašistima u Velikoj Britaniji. Ali tu Jo Cox nije izbo neki Miša Vacić ili neki Tomislav Lovreković, već politika koja je imala pristalice u nekom potpuno anonimnom pojavnom obliku nekog čoveka koji je usled raznih svojih upita ili možda i opravdanih nesreća koje su ga zadesile dan ili dva kasnije odlučio da se pokaže kao veliki patriota tako što će da izbode jednu narodnu poslanicu na sred ulice. I to je bio trenutak kada sam se ja obratila i gospodinu Junkeru, i Evropskom parlamentu, i gospodinu McAllisteru, i ambasadama zemalja članice Evropske unije, kao i ambasadama koje to nisu, dakle država koje to nisu, a značajne su na međunarodnom planu, i smatrala sam da je zaista reakcija potrebna i bilo ju je. I ja ne mogu da kažem da sam nakon toga dobijala pretnje smrću. Ne računam ove botove po mrežama koji, ne znam ni kako bih nazvala uopšte, koji rade svoj posao. Kampanju, naravno rade svoj posao i imaju tih pretnji ili tih ocjena koje bi se mogle kvalifikovati čak i kao pretnje smrću, ali naravno da je bespredmetno o tome pričati. Pričamo o nekome ko ipak figurira kao neki učesnik u javnom životu i što je najgore, ja nemam problem sa njima, ja imam problem sa državom koja nema problem sa njima. Ja imam problem sa državom koja takvim organizacijama, grupacijama ne da dopušta, nego ih ona uvlači u sistem države. Pazite, Miša Vacić je bio zaposlen u vladi Republike Srbije. Taj Jim Dawson, taj fašista koji je bio njegov gost u sred vlade Srbije. Dakle, mi imamo dokaze da je vlada Srbije prigrlila i poželjala dobrodošlicu takvim akterima, naravno zato što je saučesništvo u pitanju, ali sve naše optužbe koje su se do tad svodile na neću da vam dozvolim da govorite o fašizaciji u parlamentu, zaista su se kao kula od karata srušile kada ste vi ponudili te dokaze. Nažalost, trebalo je da se dogodi sve ovo da bismo mi imali dokaz da kažemo evo krvava košulja Borka Stefanovića, pobogu ljudi, hoćete li već jednom shvatiti o čemu se ovde radi, dok međunarodna zajednica namiguje ili koketira sa vladajućom većinom očekujući da ispuni neki svoj drugi zadatak. Mi imamo ovde katastrofu od društvenog stanja, socijalnog stanja, ekonomske i fiskalne politike, socijalnih posledica te ekonomske politike koje su potpuno drugo od socijalne politike i tako dalje. Tako da ja mislim da će i ta međunarodna zajednica da otvori to oko kojem klapa vrlo često u poslednje vreme. Mi sa tim ljudima imamo komunikaciju u Narodnoj skupštini, ali nadam se da će te beleške koje hvataju stići i u njihovu plenumsku raspravu. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav odavde, Radoslav Kasabano Brda. Pratim vašu redovnu emisiju kad god imam priliku. A veliki pozdrav za prepametnu poslanicu i uljudnu i prefinjenu voditeljku. Ovo je iskrena priča. Ja sam ogorčena šta se država u zemlji, pratim parlament, to davno pratim političku scenu Srbije i svašta sam gledala, ali ovo bi u parlamentu, onaj nesretni Rističević, jadno je zemlja gde on vodi glavnu reč, a profesor Aslagić, to je bruka za naciju, da on čovek profesor ne zna da čita. A to što je bez drskosti, minimalno, da ne kažem bez obrazlog, ja imam samo pitanje, prvo apel svim umnim ljudima u ovoj zemlji. Apelujem na društvo, na udruženje književnika, na stao mi mozak, razočarana sam jer pratim skupštinu pa mi teško pada taj bezobrazluk, znači na sve umne ljude
u ovoj zemlji da digne svoj glas i da se zaustavi ovaj ponor koji galopom ide Srbija. Dobro, pitanje? Pitanje za gospodicu poslanicu koju obožavam, recita pametna, svak čast. Kakva je obaveza poslanika? Ja sam imala prilike da pitam jednog poslanika, sam se neću imenovati. Imala sam problem i pitala sam, rekla sam mu, kakav si ti poslanik? Znaš da imam problem i da treba to da se reši, a ti, kaže, mi donosimo zakone, mi ne rešamo probleme građana. Da li je to tačno ili nije? Ja nisam ni očekivala to, nego sam imala potrebu da postavim to pitanje i želim vam svaku sreću i pratim, Marinika, veliki pozdrav za tebi i za voditeljku, naravno, i sve dobre ljude ove zemlje i celog sveta. Hvala, hvala što ste se javili, hvala što nas gledate. Naravno da je to posao poslanika i mi treba da se trudimo upravo na ovakvim primerima, dakle na životima. Svi smo mi mali ljudi ili obični smrtnici u odnosu na, kao što kažem, ovu pomahnitalu vlast i njene predstavnike, ali naš posao jeste, pričali smo o tome na početku, da kroz životne primere, kroz život tih ljudi koji se svakog dana suočavaju sa nekim problemom, minimum jednim, da mi o tome govorimo u Skupštini. To ne znači da ako je gospođa imala problem i obrati se meni, i ja sad dođem u Skupštinu i pričam potpuno nevezano, ali su to takvi problemi da vi u jednom primjeru nekog građanina imate gotovo sve resore ove vlade. I vi kada kažete, evo mi sad raspravljamo, na primjer, o nekom zakonu o javnoj svojini. Dobro. Dakle, vi uvek imate primjer nekoga o koga se država ogrešila. I mi moramo o tom primjeru da pričamo, ne da pričamo o pravničkim frazama, kao što sam rekla, koje polovina ljudi ne razume, nego moramo da objasnimo šta će to sutra značiti za vas, za mene, za vaše gledalce i za druge ljude koji ni ne gledaju ovu emisiju, ali će u jednom trenutku da se suoče sa tim nekim predmetnim zakonom koji se njih tiče. I šta znači kada oni čitaju? Zato imamo amandmansku raspravu, takozvanu sad amandmansku raspravu, gde vi idete od člana do člana zakona i svaki član zakona treba detaljno da analizirate. I onda iznosite te primere da vi kažete, čekajte, ovde piše jedno, a u praksi će se to pokazati drugo. Ne zato što smo mi zlonamerni, nego zato što je praksa već pokazala da je tako nešto nemoguće. I vi sad dodatno komplikujete rešenje, život, a da ne kažem pravni lek. Dakle, mi imamo, sad prelazim na jednu drugu oblast, mi imamo dodatno obeshrabrenje ljudi da i uprkos tome što i mi možemo savjetovati ili pomoći, i uprkos tome što je možda neki zakon pristojno štivo, on se ne primenjuje ili se selektivno primenjuje, zavisi koju člansku kartu imate kada dođete da se obratite da i tužilaštvu i policiji i sudu. I onda imate taj takozvani pravni lek, znači ako se država o vas ogrešila, država, kad kažem, mislim ne samo na izvršnu vlast, nego mislim i na javna preduzeća, na javne ustanove kojima je država osnivač, dakle ona je odgovorna za sve to, vi ne možete da dobijete pravdu na sudu, jer je to taj pravni lek koji je na kraju ključan. Ako se neko je ogrešio od mene, ja imam pravo da pravdu i istinu tražim na sudu, i da se sudi po zakonima, po istini i pravdi, što vrlo često nije slučaj. Naravno, apsolutno ima časnih tužilaca, sudija, uopšte neću da generalizujem situaciju, ali je utisak takav, kada pitate obične građane, da će vam vrlo često odmahnuti rukom i reći, ma jok, gde ću ja sad da se ganjam sa njima po sudu, em ću da se ganjam, em ću da potrošim novac koji nemam i pritom ne znam kako će to da se završi. Tako da su ti ključni mehanizmi jedne zdrave države, a ovo je obolela država, ovo je kontaminirana država, izvršna, zakonodavna i nezavisna sudska vlast, u ponoru dubokom, i naravno da je naš zadatak da to sve ispravimo i to što pre. Dobro, da li imamo nekoga na telefonskoj vezi? Reći mi kolega, da, čini mi se da imamo, dobar sluh imam. Da, 011 415 9800,
Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan. Može i dobar dan. Izvolite. Htela sam da pozdravim gospođicu Tepić i da kažem, vrlo lepo sve objašnjava, ali me jedna reč naterala da se javim, a to je reč obeshrabrenje. Mm-hmm. I ja postajem obeshrabrena da uopšte postoji mogućnost izboriti se protiv ovakvih ljudi koji vladaju ovom zemljom. Oni, vi da imate mogućnost, sa sve više dolazim do tog saznanja, da imate mogućnost da se pojavljujete u duelima, u emisijama sa njima, vi nemate šanse da narodu nešto objasnite i nešto da kažete. A to što vi pričate, to je sve potpuno tačno, ali na koji način to reći narodu, jer oni u svim emisijama i na svaki način vas omalovaže, ponize, ne dozvole vam, iako je tu voditelj, voditeljka, ne dozvole vam da kažete ono što je pravo, što je istina, i sve manje imam, mislim, vere u to da može ovo čudo da se pobedi. Dobro. I hvala vam puno. Hvala vama što ste se javili. Marinika? Moramo da se obratimo, kao što reče gospođa, narodu. Ja uvek plediram da kažem građanima, a direktno. Mm-hmm. Moramo ići među ljude. Ja idem među ljude, prosto mi je to neki sastavni deo mog života. Inače, ja dugo sam bila profesionalni novinar i prosto vi niste mogli bez ljudi. I verovatno možda to drugačije boji i moje političko lice u odnosu na neka druga iskustva, jer ja ne mogu da živim bez ljudi. Ja prvo ne mogu da budem poslanica bez ljudi. Ja ne mogu da zastupam bilo šta ako nemam informacije od ljudi. Ja ne mogu da se osjećam normalno ako ne komuniciram sa ljudima. Otuda i meni ohrabrenje da kada idem ulicom ne okrećem se više da li me neko prati, jer je to je rizik koji smo preuzeli kada smo počeli da se bavimo ovim poslom, ali moramo i pored Skupštine, dakle naše, kako ljudi kažu, sedenje u parlamentu koje ništa ne znači. To je jedini prozor, čini mi se, ne isključuje i stalnu komunikaciju sa ljudima, i to ne samo u Beogradu i u našim matičnim sredinama, nego i mnogo šire. Ja sam se zato i pokupila pre nekoliko dana i spustila dole u Dragačevo, u Guču, u Lučane, u to selo Viča i tako dalje, zato što sam nekoliko dana konstantno pratila kako izgleda ta predizborna kampanja Srpske napredne stranke u jednoj jako maloj opštini kao što su Lučani, gde izbori treba da se održe 16. decembra, a oni su još od 1. oktobra, dakle 2,5 meseca, bukvalno stacionirani, da kažem, privremeno raseljeni. Moji sugrađani Srpske napredne stranke, Pančevci, Vrščani, zapravo iz Opova takođe ljudi, to je naš kraj, vi ste isto Pančevka. Dakle, ceo taj region Južnog Banata je praktično privremeno raseljen u opštinu Lučani, u susedna sela, sve je to pod opsadom, gde oni žive tamo sa njima. Znači, to više nije ulje, brašno, šećer, šta je potrebno u izbornom danu ili nekoliko dana pre toga. Oni žive sa njima, oni zapravo ih nadziru 2,5 meseca. Dobro. Se učestvuju u njihovim dnevnim radovima, to seku drva, čiste štale, ženski deo aktivistkinja, koliko su meni meštani rekli, pospremaju domaćinstvo, skuvaju ako nešto treba. Dakle, oni su tu i sad ovi znaju da neko tu njih nadzire, da ovi znaju i kada ustaju i kada ležu i kakav im je raspored kreveta u sobi i tako dalje. I to je ta neprijatnost, to je taj u stvari pasivni pritisak, ali taj dubinski pritisak, jer kažem, oni tamo žive. Onda sam ja pratila, naravno, izjave i opozicionih lidera i ljudi koji su tamo i kandidati, iz raznih opozicionih grupacija, nije samo jedna, i odlučila da odem dole da vidim na licu mesta o čemu se zapravo radi, da li je to tako.
I to ne samo da je tako, nego je tri puta drugačije i gore nego što sam mogla i da zamislim. I Lučani ipak kao mala opština, kao što sam rekla, su ono što sam ja uspela da vidim, dakle ta glavna ulica, paralelne ulice, to vam je kao grad duhova. Dakle, vi samo vidite ljude na ulici koji kad nas ugledaju odmah uzimaju telefone i očigledno javljaju gde se ko od nas nalazi. Ljudi izlaze samo kada je preka potreba, uglavnom tiho pričaju i na ulici, vi mislite da je ili neki dan žalosti, ili naprosto je neprirodno da jedan radni dan tako izgleda, vikendi još gore i naravno da ću i o tome govoriti u svakoj prilici, hvala i vama naravno, ali i u Narodnoj skupštini i mislim da je to takođe jedan od ključnih izvora informacija, ne da se mi informišemo od vas novinara, nego kao što je nekada bilo, mada zaista ima i sjajnih novinara koji su retki, nego da mi donosimo informacije jer je to naš posao. Vi treba da se oslanjate, ne da nam verujete, uvek ćete proveriti informaciju, ali vi isto tako treba da se oslanjate na izbor u smislu, radit ćete dalje da proverite, ponavljam se već. Ali mi treba da budemo ti koji su sa građanima, mi treba da budemo ti koji će otići da provere da li je to zaista tako i da o tome govorimo. Naravno da je pretežni deo narodnih poslanika iz Beograda. I da se nadam da ćemo u što većem broju početi da obilazimo ovu našu divnu zemlju. I lično sam prvi put bila u nekim sredinama koji su fantastični predeli. Dakle, taj pejzažni deo opštine Lučani i Dragačeva je nešto što plače za turizmom, za investicijama. Mi smo oduševljeni svi, na primjer, Slovenijom. Ja jako volim Sloveniju. Ali vi imate pred očima isto tako zemlju fototapeta. Vi imate oko vas našu zemlju koja je prelepa. A ona, kažem, živi pod opsadom, živi sa katastrofalnom infrastrukturom koja onemogućava, naravno, bilo koji razvoj. Vi imate razuđena ta seoca u opštini Lučani, gde, ja kažem, godina prođe verovatno od kada ljudi iz jednog sela odu do drugog, osim kada su svečane prilike ili tužne prilike takve da ih spajaju. Imaju problematičnu, svakako ključnu infrastrukturu, ali je to jedan božanstven predeo, moram i taj deo da kažem, to je nešto što je ostalo u takođe jednom utisku, ali pozitivnom. Pored cepanja drva, to vam je najveći utisak, jel? To su reči meštana. To su reči meštana, ništa nisam niti izmislila, niti dodala, niti oduzela, naopako bi bilo da ja nastupam sa bilo kakvom dozom izvrtanja, daleko bilo laži, ali ja sam bukvalno citirala ljude odande koji su nam sve to prepričavali, tiho naravno. Gledateljka je pomenula te čuvene TV duele kojih više nema. I generalno su gledalci željni tog sukoba mišljenja, zdravog sukoba mišljenja koje odavno ne postoji. Sada ako se sa nekim sukobite, imate drugačije mišljenje, vi ste automatski njegov politički neprijatelj, jel? Vi ste prokaženi, kakav neprijatelj. Zdravo je imati političkog neprijatelja. Ali vi ste apsolutno prokaženi ili imate to simuliranje duela, pa vam onda pozovu na RTS-u recimo dva predstavnika vlasti, dva predstavnika opozicije, gde je predstavnik opozicije, na primjer, Vojislav Šešelj ili neko iz te takozvane opozicije i jedan predstavnik zapravo opozicije, naravno voditelj ili voditeljka koji su takođe dodatni sagovornici iz ovog kruga vlasti i vi ste tu uglavnom na 5:1. Dobro. Tako da je to, kažem, simuliranje ili... Opisujete emisiju koju je bio Boško Obradović, jel? Na primjer, mada nije jedina, ali je to baš onako bio školski primjer kako se simulira ukrštanje mišljenja na javnom servisu, gde vi imate, kažem, 5:1. Ali i to je nešto. Boško je iskoristio taj javni prostor, ja mislim, u opsegu svojih mogućnosti maksimalno i to je dobro,
ali to ne sme da bude poslednji put i mislim da i u tom RTS-u postoje ljudi koji se sigurno stide onoga što izađe i u centralnom dnevniku i u drugim informativnim emisijama. Ja to sigurno znam, zato što znam da postoje tamo i dalje profesionalci koji bi vrlo rado radili svoj posao onako kako treba i nadam se da će se, ako ne odgovorna lica na RTS-u, probuditi, a da će oni bar nešto učiniti, ne da oskrnave bilo koju emisiju, nego da prosto podignu glas i da reaguju u skladu sa svojim obrazom i sa esnafom koji je dragocen i koji treba i nas opozicionare da opomenje i da drži uvek sa nogama na zemlji, ali nadam se da će smoći snage da se ohrabre i da se u najmanju ruku oglase ako već ne uspevaju da intervenišu i da vrate na pravi put svoju profesiju na javnom servisu koji svi plaćaju. Evo, imamo još 2 minuta do kraja emisije, dovoljno vremena da nam odgovorite na pitanje. Osim gospodina Ljubiše Ristića, koga biste volili ovako da vidite preko puta, da razmenite argumente kojima raspolažete? Svakog iz režimske klike. Svakog. Anu Brnabić, recimo. Uvek. Uvek. Šta biste prvo pitali? Pitala bih je da li uopšte zna ili je svesna posla kojim se bavi. Da li uopšte zna da mi u 3 rečenice opiše šta je njen posao i koje su njene nadležnosti. Mislim da bi pala već posle 30 sekundi. Da, simpatično pitanje. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Evo, prvi put ste u emisiji uz jutarnju kafu. Ja se nadam na i poslednji. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Pozivam vas da i sutra od 10 časova budete uz program Naša Balkan televizija. Doviđenje, prijatno.